Dobro vam jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Danas je četvrtak, 21. jul. Ja sam Sanja Dragićević-Babić. Ni ovo jutro nije drugačije od nekih prethodnih, bar kada je naša emisija u pitanju, naravno. Vodimo vas u šetnju kroz Srbiju, umeđu vremenu malo negde zastanemo, da čujemo koje su najnovije vesti, da čujemo najnovije vremenske podatke, oslušamo i muziku, naravno i popričamo sa našim i vašim gostima. A na početku putovanja kroz ovaj jutarnji program otvorimo i naše prozore da provjerimo šta se to novo dešava u Srbiji. Ovog jutra sa tih, da kažemo, penđera vire i moje kolege. Tu su Tanja, tu je Sandra, a i tu je naš kolega Mile iz Zrenjanina. Krećemo od naše Tanje. Tanja, imaš jednu važnu servisnu informaciju za ovo jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, sveže je i prijetno u glavnom gradu, poneki oblak, ali dan pred nama sunčana zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži. Danas od 8.30 do 14 časova bez vode će ostati i potrošači na Šumadijskom trgu. Takođe, zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži na Paliluli, sutra od 8.30 do 22 časa bez vode će ostati potrošači u Vojvode Micka Krstića, Stevana Dukića i Marijane Gregoran. U najavljenom vremenu bez vode će ostati i Dom zdravlja dr. Milutin Ivković, kao i vrtići, plavi čuperak i biseri. Za najnužnije potrebe obezbeđene su autocisterne. Završena je redovna kontrola javnih gradskih fontana, sekretarijata za inspekcijske poslove. Pregledana je 41 fontana, 33 su ispravne i uredne, a kod 8 su utvrđeni nedostaci i doneta rešenja kojima je naloženo otklanjanje tih nedostataka. I kao što smo rekli na početku našeg ovog javljanja, jutro u Beogradu je prijatno, sveže, trenutno 18 stepeni, povećana vlažnost vazduha 81%, najviša dnevna temperatura 30 stepeni. Sanja. Hvala Tanja. Evo Tanja je napravila uvod za vremensku prognozu. Da vidimo kakav je dan pred nama, to zna naša Sandra. Sandra, dobro jutro i tebi. Dobro jutro Sanja, tebi i svim gledocima. Pred nama je sunčan i prijatno topao dan. Za vikend, kažu prognostičari, temperature i do 35 stepeni i upravo zbog toga sam rekla da je prijatan dan pred nama. Danas će najviša dnevna biti od 28 stepeni do 31 stepen. Osvanulo je prijatno jutro, vedro u većem delu Srbije, nešto više oblaka bilo je u centralnim i južnim krajevima, ali svakako danas padavina neće biti. Ovo je temperatura izmerena u 5 sati, najtoplije ovoga jutra je u Beogradu gde je 19 stepeni, najhladnije u Vršcu sa 11 stepeni. Tokom dana sunčano i toplo, slab vetar promenljivog smera, u Beogradu najviša dnevna temperatura 30 stepeni. Sve do nedelje uveče, kažu prognostičari, bit će sunčano i prijatno toplo. Za vikend temperatura i do 35 stepeni, a onda od nedelje uveče do srede bit će uslova za kratkotrajnu kišu, lokalne pljuskove i grmljavinu. Temperatura će tada biti u manjem padu, ali svakako će biti prijatna i nema onih letnjih vrućina za koje smo svi mislili da će biti, a one se očekuju, kažu prognostičari, početkom avgusta. Sanja. Hvala, Sandra. Ovako vreme idealno je čini se samo za travu. Zbog toga mora da se kosi gotovo svake nedelje, a komunalne preduzeće imaju posla preko glave. Da li je tako i u Zrenjaninu? To nam kaže Mile Novaković. Mile, dobro jutro. Dobro jutro. Kiše je bilo više nego što je to prosek za jun i jul, pa trava buja. Evo i vidimo to i u ovom parku koji se nalazi na putu ka izletištu Šumica ovde u Zrenjaninu. Trave ima na sve strane, a kako su najavili nadležni iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo, danas upravo treba da se kosi ovaj prostor ovde. U ovom preduzeću nam kažu da od 16. marta praktično svakoga dana neprekidno kose travu i umesto da sada bude neka pauza u tom poslu, radit će se potpuno normalno i do kraja jula i na početku avgusta. U jednom krugu košenja trave u Zrenjaninu treba da se pokosi oko 750.000 kvadratnih metara, a ukupno je, kažu, od marta do danas pokošeno oko 4 miliona kvadratnih metara trave. Eto, to je znači taj posao koji je onako neprekidan, košenje trave, bitno i za sportiste, naravno i za rekreativce, a bit će prilike i za sport i za rekreaciju u Zrenjaninu danas i sutra. Danas u 18 časova na Malom jezeru, na Peskari je promocija ruku,
rukometa na pesku, a od sutra pa do nedelje Zrenjanin će biti domaćin prvenstva Srbije u odbojci na pesku. Dakle, dva zanimljiva sportska događaja. Za one koje možda više zanima umetnost, sutra uveče u Narodnom muzeju u Zrenjaninu u 19:00 izložba Slavka Živanovića. Eto, toliko za ovo prvo javljanje iz Zrenjanina. Mi se vidimo ponovo za oko 40 minuta. Hvala, Mile, na ovom izveštaju. Hvala, Sandri. Naša Tanja otišla je na novi radni zadatak. A vi ostanite sa nama. Do 9 sati, između ostalog, gledat ćete i sledeće. Koliko je dece ostalo ispod crte kada je reč o smeštaju učeničke domove? Da li i koliko velika vlaga šteti voću i povrću? Retko ne znači nevidljivo. Gde je Srbija u odnosu na svet kada je reč o retkim bolestima? Po čemu se izdvajaju naši paraglajderi, koji nam sa evropskog prvenstva donose 5 medalja, od toga 2 zlatne? Vodimo vas i u Rio. Zašto je danas super četvrtak i šta nam piše današnji olimpijski bukvar? U E-jutru pričamo o najnovijim merama bezbednosti naših pametnih telefona. A i sami znate da je leto vreme kada se održavaju lepi letnji festivali i po sela. Otkrivamo šta će se sve dešavati na tradicionalnoj manifestaciji Susreti na Zmajevcu. I ne samo to, mnogo je zaista razloga da ostanete uz jutarnji program. Za koji minut vidjet ćemo o čemu pišu današnje novine, ali pre toga...